Puče ti se usta sralo, bageljivko, bageljivko. Gde se će nemoj lepe? Danas gledamo Overwatch, znači gledamo da li je neki majmun malo čitovao, da mi uradimo review, da damo neku svoju analizu i stručno i profesionalno analitičko mišljenje, ako me razumete. Znači da ne dužimo mnogo, idemo u video, jedan brzi kao frag movie, o, nije frag movie, brate, kao neki potez, razumete. Pa trebajte me kut povlačiš! Tu što se nervira Dino. Danas sam, znači, Miraz se igra, da vidimo Suspect. On trenutno gleda, premerava pločice kako da uradi, gospodine pločice, a? Čovjek scout gas, ovo će mu da im bot gas, brat vidi, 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 vidi buzdu, znači. I evo ti se padne u meču i ti se tiltaš, pa zašta, brate? Ma da čeki, nećemo još, ali nema šanse da ne čitu čim ovako gleda ko retard neki. Ma to je to, to je to. Mislim, ovo je smejurija, brate. Smejurija. 7-0-3. A mogu se gledati da prve dve runde ništa nije znao. Vidi, vidi ga. Mene bi glava bolela, bre, da gledam celo vreme vidi ga buzda. Jo! Kuče ti se usta sralo, bageljivko, bageljivi. Vidi, vidi. A šta da gledamo? Ovaj će da gleda u pod celo vreme, šta? Još scout, još sam scout, onda misli neko ti tako daje glavi, ma ne, ću da ćutim. Kakav kromanjonac, vidi, pazi. Pa to premeri, da li fugne lepo urađene na tim pločicama. Jeboli te ko te napravi tako šuntavog. Daj bre, ovo se oteramo, za ne, teraj bre ovo, jel? Jebo, vidi, vidi. Ovo je double kill bio! Oh my fucking god! Iznervirao sam se ljudi. Stvarno, trudim se da budem profesionalan, ali ne mogu. Da dam stručno mišljenje. Koje stručno mišljenje čovjek gleda bre? Vidi. What the fuck, čovek, ej, spravi. Ovo je neki, brate, aimbot, ali onako, iz autosniper. Ovo je sve neke nubarske, bre, dobro, scout jeste dobro oružje, ali kada ovako nešto vidiš, nije ti baš da kažeš da... Znači, mogu da se kladim da je bilo 0-3, pošto prve runde nismo vidjeli, ali to je to. To je to. I tebi se padne ovako buzda i ti šta? Pa ništa si palio kantar, nervira se samo. Joj. Jeste imali nekada ljudi ovakav slučaj da baš ovako neko aimbotuje, da gleda u pod i da vas ubiva? Ja sam imao wall hackere, ne, imao sam na Dustu jednom, snimio sam taj klip, ali sam reinstalirao kompjuter i nemam to. Samo mi se, ja mislim, jednom pao aimbotter, kako god. A wall hackeri na matchmakingu mi se padaju svaki drugi, treći game. Ili u svom timu, ili u suprotno. Dobro, na Faceitu, ja mislim da dva put sam dobio da je banovan zbog čitovanja. Dva put ili tri put. Na matchmakingu mi nikad nije silo. Tako da... Dobro, u suštini mi ćemo gledati, ja mislim, u ove pločice i ovo... ceo meč, ali ajde da ispoštujemo da možemo da ovo bre... da ga prijavimo, jel te? Da damo naše mišljenje, ako me razumete. Tako da ljudi, pišite vaše iskustva na matchmakingu, da li igrate matchmaking, da li ste zbog ovoga prestali da igrate matchmaking, zbog ovakvih izdrkotina itd. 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 Ako me razumete. Ali meni samo nije jasno, kako njega ne smori jebote, uđeš u game, 30 minuta svog života, razumeš? 30 minuta svog života. I ti lupam da igraš 5 sati ovako. I ti gledaš bre dole u patos bre, brate, bili, i tebi se digne kuras kao ja sam najbolji, ja ne znam, brate, ja... A nek se nerviram da boli me kuras. Vidi. Ajde, dobro, prijatelji, u 10-1, shvatili smo. Vidi ga. I ubiše ga, hvala Bogu da te ubiše. Možda upali i ovaj drugi, nikad se ne znam. Onda šta ovaj ima protivno 4 kila čovjek. Strašno. Strah. Katastrofa, što bi se reklo. Katastrofa.
Jaj. Pa ne, meni treba mnogo da zaključim da ovaj cheater. E, da vidimo. Aim assistance. The evidence you reward will be judged by any reasonable member of CSGO community. Ja sam reasonable, jel te? Da sam use external software to improve their aim. Nije on improvao svoj aim, familio. On je svoj aim napravio... Ne znam što da kažem. So instant evidence. What the fuck, šta znači ovo? Evident beyond a reasonable doubt. Evident, znači to znači da čituje. Ako sam sjemo svime hejtujte, ja mislim da ovo znači da ima čit. Vision assistance. E pa ne znam da li ima wallhack, brate. Ovo da, ovo ću ostavim ne. Ako sam dobro, ako ne, hejtujte me svi na maksimum, kjele ne zna engleski. A ne, neko mi ovo se... Znači evident kao, evidentno je... Beyond, kao... Nema sumnje, znaš. Griffing, pa grifovanje nije bio grifo, sad bi posvon, sad mi tvrdi. To je ta ljudi! Naravno ste se uživali u klipu, mislim niste mogli da uživate, vidite realnost matchmakinga, ne mogu da kažem CSGO-a, pošto Faceit je malo bolji po tom pitanju, ali je daleko toksičniji, tako da te neke stvari jako kvare igru. Bacite like, bacite sub, uskoro novi giveaway, novi challenge u kojem ćete moći da osvojite skinove, da igramo zajedno, da se takmičimo, a vi se ide u sljedeći klip.